naš gost u studiju, Arno Gujon, direktor Kancelarije za javnu diplomatiju. Dobro jutro. Dobro jutro, vama i vašim gledalcima. Zašto te napadaju, evo vidimo, kao neka frontalna akcija protiv tebe, davo si pare, trošio pare na neke ekstremističke, dešničarske, nevladine organizacije u srpskoj dijaspori. O čemu se radi? Ne napadaju mene, nego napadaju nas, odnosno Srbe, preko mene. Zato što, evo da objasnim možda građanima koji nas sada gledaju, Radio Slobodna Evropa, to je malo poznat medij ovde, ali koji je veoma star. Osnovan je 1949. godine kao propagandni organ u borbi protiv komunizma. Tako se CIA je stajala i onda i sada. CIA je finansirala taj medij do 1972. godine. I danas se finansira također isključivo iz vladinih izvora. I oni imaju ogroman budžet od 144 miliona dolara za ovu fiskalnu godinu sa preko 1700 novinara, saradnika širom sveta. I njihov cilj je da se bave propagandom. A kojom propagandom se bave ovde na Balkanu već decenijama unazad? Oni se bave crnjenjem srpskog naroda, srpskih interesa, Srbije. Satanizacija Srba i ratovi 90-ih. Oni su bili među najgorima. Među najgorima. I gde god je jedna bomba pala na jednog Srbina, na Srbiju, u Republiku Srpsku, pre toga su bili članci u takvim medijima poput Radija Slobodne Evrope, koja danas, koji danas nije ni radio, nije vezano ni posebno samo za Evropu, a još manje slobodna. Tri reči, tri laži. I oni se bave lažima. I evo, sada su objavili juče jedan članak o tome da uprava koju sam vodio 4 godine za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu finansira desničarske i ekstremističke projekte. Da, evo, ja kad sam to vidio, ja sam bio šokiran. Ušao sam da vidim o čemu se radi. Da, donacije za desničarske organizacije iz uprave Srbije za dijasporu koju vodi Arno Gujon. I kad uđete u to, to je naslov. To je jedino što će da ostane i ono što će ljudi da gledaju. I zato sam odmah postao demanti. I to je na svim medijima. Na svim medijima, N1, Vreme. Naravno, svi mediji koji rade protiv srpskog naroda to prenose. Direktno, to mislim da je medij koji je blizak levoliberalnoj opoziciji u Srbiji. I šta oni tu pišu? Zapravo, njima smetaju organizacije srpske, jer to su isključivo srpske organizacije, srpska udruženja, a za nas srpsko je nešto pozitivno, a ne nešto negativno, a za njih prefiks srpsko znači desničarsko, odnosno ekstremističko. Njima smetaju udruženja Srba iz Republike Srpske, iz Makedonije. Evo, to je veoma zanimljivo. Zašto baš iz Republike Srpske? Pa zato što trenutno udar na Republiku Srpsku, pritisci na Republiku Srpsku su ogromni. I svaka pomoć bilo kome u Republici Srpskoj. Mi smo pomagali tamo, slušajte dobro, studente koji su organizovali zajedničke događaje između Republike Srpske i Srbije. Nešto veoma pozitivno, omladina, oni su se okupili, nekoliko stotina njih i na Zlatiboru i u Republici Srpskoj. Mislim, nešto veoma pozitivno, dobro. Za njih je ovo ekstremističko, zato što je vezano za Republiku Srpsku. I to je taj udar o kome sam govorio malo pre, da šta god da se desi, pre toga imamo užasnu propagandu koju sprovodi Radio Slobodna Evropa, N1, Vreme i drugi slični mediji. Za njih to i nisu neke pare, s obzirom koliko oni dobijaju. Pa da, to je smešno da je jedna organizacija koja prima od poreznih obveznika stranih država 144 miliona dolara godišnje prebacuje što smo dali, ne znam, 15.000 evra jednoj studentskoj organizaciji iz Republike Srpske. I vidite, Republika Srpska, to je mesto gde je Republika Srbija na čelu sa predsednikom Vučićem uložila u svaki vrtić, u svaku školu, dom zdravlja. Ja sam obišao uzduž i popreko celu Republiku Srpsku. Odnosi između Republike Srpske i Srbije su nikad na najvišem nivou, ne samo rečima, već i delima, konkretno kroz povezivanje, kroz infrastrukturne projekte, kroz pomoć opštinama, i to je nešto veoma dobro. I zato oni napadaju baš Republiku Srpsku. A zašto sad napadaju takođe naše projekte u Severnoj Makedoniji? Nešto sasvim ludački. Oni su se usuzeli na zub jednu knjigu koju je napisao najpoznatiji istoričar
srpski iz početka 20. veka. Napisao on na desetine knjiga. Koji je pisao o Srbima u Severnoj Makedoniji, gospodin Jovan Adži Vasiljević, veoma poznat, i svedočio prisustvu Srba u Severnoj Makedoniji. Oni su napali taj projekat takođe u tom članku. Zato što govori istinu o prisustvu Srba tamo. Severna Makedonija, to je takođe jedna država gde su odnosi sa Srbijom odlični, na najvišem mogućem nivou. Bio sam tamo mnogo puta. Oni obožavaju Srbiju, obožavaju predsjednika Vučića koji je najomiljeniji političar u Severnoj Makedoniji i to je nešto za nas što je dobro da imamo što prisnije odnose sa svima pa i sa Severnom Makedonijom. I to je veliki uspeh kroz i povezivanje još jednom sa infrastrukturom, kroz infrastrukturu sa Severnom Makedonijom. Ali na tom društvenom, na tom narodnom nivou naši odnosi su dobri. E, oni žele te odnose da naruše. I zato napadaju projekte koji smo finansirali u te dve države. Treća stvar, zašto sada? To su uradili sada, a ne pre tri godine ili dve ili pre godinu dana, zato što sam imenovan na čelo Kancelarije za javnu i kulturnu diplomatiju. I šta će da radi ta kancelarija? Ona će u svetu, na stranim javnostima, na stranim jezicima, da brani srpske interese, da brani istinu i da promoviše srpsku kulturu u svetu. I to je ono što njih najviše boli i zato oni to napadaju, zato što oni smatraju da imaju monopol nad dešavanjima i tumačenjima događaja iz prošlog i sadašnjeg vremena na Balkanu na stranim jezicima. Jer o Srbima treba da govore, jer ćemo mi da se borimo protiv njihovih laži. Presude Haškog tribunala, propaganda iz vremena rata, i oni smatruju da je to presuda Srbi. I da svaki pokušaj države Srbije da se rehabilituje, da se predstavi u pravom svetlu, da je to nešto nedopustivo. Da je to udruženi zločinački poduhvat. Svaka borba za slobodu i istinu, to je zločin. Oni stanu i Slobodna Evropa, i N1, i Vreme, i ostali mediji, crne srpski narod. Više puta u takvim medijima smo mogli da pročitamo da su Srbi genocidan narod. I kogod ide protiv tog narativa, on je napadan. I zato sam i ja bio napadnut. Evo, u tim medijima si ti napadan od kako si se zaljubio u Srbe, kako si došao i počeo da na Kosovo šalješ humanitarnu pomoć, kamione, napadali su, prekopavali su biografiju, da li si u mladosti bio za desničare, da li si imao neka politička shvatanja, pokušali su da te ocrne u tim medijima i nastavili su tu kampanju, evo do dana današnjeg, smeta im što se eto jedan Francuz odlučio za Srbe umjesto da radi protiv njih. Tako je, ta kampanja traje 19 godina, tako da sam se polako navikao na nju, ali naravno nikad nije prijatno, a uvek treba da se borimo. Ono što sam naučio od Srba koji su napadani, ali bukvalno prethodnih 30 godina, to je izdržljivost. Treba izdržati i napade i suprotstaviti se tim napadima kad se oni dogode. I sretao si te naše ljude na Kosovu i ovde, kada me najteže bio si uznan. Da, kad niko nije došao na Kosovo i Metohiju, kad niko nije došao u Srbiju, mi smo dolazili. Kad si krenuo kao mladić, kad nisi sve ni znao ni ko su Srbi, ni o čemu se radi, ali si sumnjao u presudu koja je unapred doneta protiv jednog naroda. I to dugujem veliku zahvalnost svojim roditeljima i svom dedi koji su mog brata, moju sestru i mene vaspitavali u duhu francusko-srpskog prijateljstva, u duhu poštovanja tradicija i naših prijateljskih naroda i zato kad je zadesila Srbiju i srpski narod velika nepravda 1999. godine i 2004. godine za vreme pogroma. Zato smo, moj brat i ja, odlučili da dođemo u Srbiju i da pomažemo Srbima u enklavama na Kosovu i Metohiji. To je pre svega zahvaljujući tom vaspitanju i zato uvek želim da istaknem ulogu mojih roditelja u svemu tome, jer ako od 450 miliona stanovnika Evrope samo smo, moj brat i ja, došli tada,
to je ne zato što smo mi bili izuzetni, nego zato što smo imali izuzetne roditelje koji su nas tako vaspitali i koji se nisu plašili, mislim, plašili su se, ali nisu nas sprečili da sa 19 godina idemo na Kosovo kad je bilo opasno 2004. i 5. godine i o toj situaciji tamo zaista nismo znali puno. Ali to smo uradili srcem i onda i kad je zabranjen ulazak na Kosovo, nije te zaštitila ni Francuska ambasada, iako si Franc. Tada moram da se zahvalim i Marku Đuriću koji je vodio tada kancelariju za Kosovo i Metohiju i predsjedniku Vučiću i svima iz srpske vlade i Petar Petković koji je tada bio zamjenik ali sa kojim sam sarađivao. Oni su mi mnogo, mnogo pomogli u konkretnom smislu. I dan danas vodim i dalje neke parnice tamo sa Prištinom pošto su me bez obrazloženja uhapsili, zadržali, pretili. Onda su me izbacili sa Kosova i Metohije i od tada ne mogu više da uđem. Jesi ti trajno zabranjena Kosova? Pa, ničija nije gorela do zore, tako da siguran sam da ću ponovo da obiđem Visoke Dečane gde sam se krstio i venčao, da ću ponovo da vidim svoje kumove u Gračanici, da ću ponovo da vidim svoje prijatelje u svim enklavama na Kosovu i Metohiji. Za sada je to nemoguće, ali bit će moguće jednog dana i nadam se što pre. Situacija je tamo, nažalost, napeta. Privremene institucije vodi čovek koji je izuzetno ekstreman, koji ima podršku određenog dela takođe zapadne javnosti. Evo, nedavno je bio gospodin Šifer koji je izjavio razne stvari i u Tetovu i u Prištini protiv Srbije, protiv predsednika Republike takođe i to je ono sa čim se mi suočavamo. Vratit ću se na javnu diplomatiju. Kad gledamo ko podržava Albance, na primjer na Kosovu i Metohiji, vidimo da postoji ogroman broj i profesora i nekih instituta i raznih ljudi koji ih podržavaju javno. Nisu svi oni plaćeni, kao što mislimo. Neki od njih, kao Daniel Server, evo, pošto sam rekao Šifer, Daniel Server jeste plaćen i on je Kurtijev plaćenik. Ali on kad to radi, iako je plaćen, on dobija nagrade u svom okruženju tamo gde živi, zato što kad napadate Srbiju, a podržavate Albance, vi napredujete u svojoj karijeri. Ako ste novinar, vi ćete da napredujete. Ako ste profesor na univerzitetu, vi ćete da napredujete. Ako god je podržao Srbiju i Srbe, taj je nazadovao, taj je blokiran. I to kad govorimo o novinarima, kad govorimo o piscima, Peter Hanke je on prošao. Patrick Besson. Patrick Besson, svi. Regis Debré. Regis Debré je bio napadan 99. godine nakon svoje knjige. On je jedini pošteno u sred bombardovanja napisao priču. Ali mi imamo situaciju da se Kurti ne meša samo u položaj Srbije, u Srbe na Kosovu, nego on se meša i u izbore u Francuskoj i on sve o svemu ima mišljenje. On se u sve meša i to veoma nespretno i veoma radikalno i ekstremističko. Ali on je takav, a vidite to što je pozvao Albance sa francuskim državljanstvom da izađu na izbore u Francuskoj i da glasaju za jednu stranku, to je diplomatski skandal. Mislim, bio bi diplomatski skandal da je on predsednik, odnosno premijer jedne države, ali nije, pošto je to jedna pokrajina. Ali time je pokazao gde se on nalazi, na kom je nivou. I ne zna elementarne stvari u vezi sa diplomatijom, u vezi sa međunarodnim odnosima i to niko iz Srbije, da ne govorim o predsedniku ili o premijeru, nego na nižim nivoima nije uradio ono što je uradio, tako da je pokazao neznanje. Ako si rođen u Francuskoj, živeo si tamo, imaš prijatelje. Situacija u Srbiji je drugčija, jer praktično i Marine Le Pen i nacionalno okupljanje i Macron, svi su nešto učinili za srpski narod, imali su razumevanje, tako da obe suprotstavljene strane su nama bliske. Znate šta, svako od nas može da ima svoje političko mišljenje, ali kad se bavite državama, vi treba da gledate šta je interes vaše države, bez obzira na ideologiju. Ideologija to je nešto što dolazi posle. Interes to je
ono što je na prvom mestu. Ono što je uspeo predsednik Vučić da uspostavi takvu vezu i takve kontakte, lične kontakte sa predsednikom Makronom, to je zaista neverovatna stvar i koja je konkretno pomogla srpskim interesima, odnosno Srbiji, u različitim diplomatskim bitkama. I to je veoma važna stvar. I na nama je da sarađujemo sa svim vladama u svetu, bez obzira ko čini tu vladu, i da imamo što bolje i prisnije odnose sa svima njima. Tako da to treba da bude državni posao i zato vlada u svetu, makar u civilizovanim zemljama poput Srbije, da se ne mešamo u tuđe izbore, u izbore stranih naroda. To nije naša stvar. Naša stvar je da sarađujemo i da radimo dobre stvari pre svega za Srbiju i srpski narod. Ali stalno smo govorili šteta što se nismo okupili, da podržimo Dejana Jovića iz Srbina iz Hrvatske, da bude jedan Srbin u Evropskom parlamentu. Mi imamo sad situaciju da je dosta Srba ušlo u Evropski parlament kao pripadnici svojih stranaka u raznim zemljama. Tako je, ima dosta Srba iz Francuske, iz Austrije, iz drugih zemalja koji su ušli u Evropski parlament iz različitih stranaka. Ti si radio, znaš te ljude. Ja znam te ljude, to su ljudi koji su iz naše dijaspore. Bilo je u prethodnom sazivu Francuskog parlamenta također i jedna Srpkinja, poreklom iz Loznice, koja je bila član Makronove stranke. Ljudi pripadaju različitim strankama. Oni su, naravno, odani građani zemalja gde se bave politikom, to je osnovna stvar, ali su i Srbi. I mi treba da napravimo tu kulturnu vezu sa njima kako bismo promovisali određene i da možemo da pošaljemo određene poruke tamošnjim javnostima. To je zaista nešto što je korisno, što je dobro i što je prihvatljivo za sve, i za nas i za njih. Tako da to treba ispratiti. Videli smo u prošlosti da su druge zajednice u tim zemljama u zapadnoj Evropi imale više predstavnika i u parlamentu i na drugim nivoima vlasti. Evo, Srbi, mislim da je to također jedan pozitivan podstrek iz naše države, da kažemo da svako od nas može nešto da uradi na svom ličnom nivou, svako na svom nivou, da uradi ono što je do njega. I to svi radimo i gde god da živimo, možemo da uradimo nešto pozitivno i na političkom nivou, i na humanitarnom nivou, i na medijskom nivou. Imamo i dosta i novinara i pisaca koji su iz Srbije ili poreklom Srbije, rođeni tamo, koji pišu na stranim jezicima. To su svi ljudi koji su mostovi Srbije sa svetom. Ko je od Srba ušao u Evropski parlament? Po kojim zemljama? Ti znaš sve. Pa sad imamo, na primjer, Aleksandra Nikolića koji je ušao u Evropski parlament iz Francuske. Za malo da uđe i Konstantin Dobrilović iz Austrije. Za sada nije, ali siguran sam da će on imati druge prilike u bliskoj budućnosti. Imamo nekoliko kandidata, tri za Francuski parlament. Imamo jednog također u Austriji za Austrijski parlament, za parlamente izbore krajem septembra. To su, eto, pozitivne stvari i za te zemlje, zato što time pokazuju poštovanje prema svima, bez obzira odakle su poreklom, a to je dobro za Srbiju, još jednom, zato što onda mi imamo ljude koji razumeju ne samo Austriju, Francusku, pošto žive tamo, nego razumeju nas ovde, razumeju i Srbiju. I onda to su ljudi koji mogu veoma lako da naprave te kontakte i da nam omogućavaju da lakše komuniciramo međusobno. Tako da je to velika stvar i treba, eto, svakako to gledati i da pozitivno razmišljamo o tome, da budemo svesni da je to nešto dobro. Evo, Francusku, evo ti znaš šta se dešava tamo, uvek u drugom krugu organizuju se i intelektualci, glumci, poznate ličnosti, odbrana demokratije, desničari, imaš prijatelje u svim strankama i čak se napadaju ti glumci, javne ličnosti koje nisu podržale Makrona, koje nisu podržale Melanšona u borbi protiv desnice. Nekoliko puta je to uspevalo da u drugom krugu okrene rezultate izbora. Ne znamo šta će biti za nedelju dana. Kako je to pravilo? Malo su neobični izbori u Francuskoj, ta dvokružni sistem parlamenta. Da, neću da govorim posebno o rezultatima tih izbora ili o ponašaju
o ponašanju društvenih činilaca tamo. Mogu možda da objasnim samo možda taj sistem koji znam i pratim, koji je dosta komplikovan i znam da mnogi ljudi odavde ne mogu da shvate kako to funkcioniše, jer je to dvokružni većinski sistem. To znači da za razliku od Srbije, gde imamo samo jednu izbornu jedinicu i to je cela Srbija, i onda kad glasamo, ko dobija 30% na izborima, ima 30% poslanika, manje više, pošto imamo Dontov sistem, ali otprilike to je to. Znači, ako imamo samo 100 mesta u parlamentu, u Srbiji ko dobija 10%, ima u principu 10 poslanika. E, u Francuskoj imate 577 izbornih jedinica i svaka jedinica šalje jednog poslanika u parlament. Ko može da dobije i da pobedi u svakoj izbornoj jedinici? Ko dobije preko 50% u prvom krugu ili u drugom krugu, ali u drugi krug može da uđe i do četvoro poslanika. Svako ko je dobio preko 12,5% upisanih birača, to je isto također, uđu u drugi krug. I onda, kad imate troje ili četvoro kandidata za drugi krug, ko završi prvi, taj je prošao. I onda, tu gde je komplikovano i zašto za sada, do 6 časova niko ne može da predvidi šta će tamo da se desi, to je da u slučaju da se neko povuče i apeluje, odnosno poziva da se glasa za određenog poslanika u jednoj izbornoj jedinici, taj će verovatno da dobije. Ali ko se ne povlači, onda sve je ponovo otvoreno i ne znamo kako će to da se... Levičari, Narodni front praktično, oni su se opredelili za Makrona, da će ga podržati. Ja neću sad da komentarišem te izbore. Jeste, oni su pozvali, to su sad kombinatorike koje postoje u svim zemljama. Određene stranke pozivaju da njihovi glasači glasaju za druge stranke i onda nakon toga verovatno će se napraviti određene koalicije, određeni ustupci će se praviti. Ono što je važno za nas iz našeg ugla je da kogod da pobedi, da ima razumevanje prema Srbiji, prema našim pozicijama, prema našoj borbi na Kosovu i Metohiji, kao što je predsjednik Makron imao prema Aleksandru Vučiću, i to je za nas ono što je od suštinske važnosti. Ali ima Srba i u štabu Marine Le Pen. Naravno, ima ih i kod Marine Le Pen, ima ih i kod Makrona, ima ih pomalo svugde, a samo je sad pitanje koja će biti njihova politika. I mislim da tu mi ne možemo da utičemo na to. Ali tu gde možemo da utičemo, odnosno gde imamo manevarski prostor, to je u tim međuljudskim odnosima, još jednom, na ideološkom nivou, ko bi rekao pre 5 godina da će Aleksandar Vučić i Emmanuel Macron da uspeju da ostvare jedan kontakt. Niko, ali predsednik Vučić je to uspeo, verovatno su se sporazumeli i kao što je on rekao, ono su shvatili, a kao što je on rekao, onda je to imalo pozitivnog uticaja na određene probleme koje smo imali oko Kosova i Metohije, i to je ono što je diplomatski talenac i koji treba uvek koristiti za dobrobit naše države. Šta očekuješ u situacija u Evropi? Je komplikovan, ne zna se kako će završiti rat u Ukrajini, rat u Gazi. Govorilo se da je lakše pokrenuti novi rat nego završiti bilo koji rat, da se očekuje užas jedan. Govorilo se neće ništa da se reši dok se ne završe parlamentarni izbori za Evropski parlament. Pa neće ništa da se reši dok se ne završe francuski izbori. Pa možda neki drugi, nemačka vlast je doživela brodolom na ovim izborima za Evropski parlament, pa možda budu i tamo izbori. Tako da je ovo vreme kad se gotovo ništa neće rešavati ni o ratovima, pa i ni o našoj situaciji. Da, to su teška vremena, promenljiva, svet se menja neverovatnom brzinom, ono što je bilo nezamislivo pre godinu dana, sada je nešto što je nezaobilazno, nešto što je činjenično stanje, tako da sve se menja. Ono što me plaši u vezi sa tim ratovima je da imam utisak da mnogi ne žele mir, ne samo da ne žele, nego ne žele da se o miru razgovara. I ako se vratim na našu temu s početka našeg razgovora, mnogi mediji
ne daju prostora onima koji zagovaraju mir. Ne daju miru šansu da pobedi. Ni Radio Slobodna Evropa, ni ostali takvi mediji. Ideja oni mira daju... je nešto najopasnije. Oni koji su nam govorili da... Ko je za mir, teško njemu. Tako je. Oni koji su nam govorili decenijama unazad da mir nema alternativu i tako dalje, danas zagovaraju isključivo rat. I to je, i demonizuju one koji se zalažu za mir. I potpuno je obrnuta priča. Jer po defaultu onaj koji je za mir, pa taj je dobar momak. A onaj koji je za rat i koji je za mržnju, taj je loš momak. A oni su uspjeli to da izokrenu propagandom. I zato moramo da se suprotstavimo toj propagandi kad se ona odnosi na nas ovde. Gospodine Gujan, evo ja bi se vratili ste se sada na tekst u Slobodnoj Evropi koji je izašao o vama. Ja bi se vratila, oni su govorili o raspodeli novca u vašoj kancelariji. Mislim, to su, pišu da je novac išao preko komercijalnih banaka umjesto na posebne namenske račune kod uprave za trezor. Mislim, da li je to nelegalno imati račun u komercijalnoj banci? Ono što je tu važno, mi smo imali izveštaj državne revizorske institucije koja je bila kod nas nekoliko meseci sa kojom sam sarađivao i taj izveštaj je pozitivan. To je ono što je suludo, što oni citiraju određene delove, a ne kažu da je taj izveštaj pozitivan, da taj izveštaj piše da je sve po zakonu, da je sve dobro, da je sve opravdano. I to je osnovna stvar, ono što oni ne kažu, jer sad smo počeli da primenjujemo također, odnosno kad sam još bio u upravi za dijasporu i Srbije u regionu, za udruženja iz Srbije da imaju račun u trezoru, jer je to moguće. Ali to nije moguće za udruženja iz regiona, to nije moguće za udruženja iz dijaspore, zato što oni postoje u stranim zemljama i po defaultu tamo ne postoji srpski trezor. I to je ono što oni ne razumeju, to je ono što oni ne žele da čuju. I to je ono što nisu rekli da mi smo, mislim, ajde da ne kažem jedan od retkih organa, ali svakako smo jedan organ koji je dobio pozitivno mišljenje jedne izuzetno rigorozne, nezavisne, ali veoma korisne institucije, to je državna revizorska institucija koja pomaže nama, rukovodiocima raznih državnih organa, da sve radimo kako treba i da znamo da uvek imamo nekoga iznad sebe. Jer taj osjećaj kad mislite da niko nije iznad vas, tada se izgubite i pravite greške. Mi smo uvek znali da smo dužni našoj državi, da smo dužni građanima Srbije i da će jedna takva institucija, korisna, potrebna državna revizorska institucija da dođe i da pregleda sve. I kad su pregledali i dali pozitivno mišljenje, ja sam bio presrećan, ja sam čak i snimio snimak o tome, jer je to stvarno retkost i velika stvar. To je bio, da kažem, veliki stres za ceo naš tim, jer morate bukvalno u sve detalje. Oni su ušli u svaki projekat, u svaki evro, u svaki dinar koji je isplaćen jednoj organizaciji, gde je to sprovedeno, kako se to trošilo, koje su procedure u pitanju. Tako da je to, evo, posle 4 godine rada, ja sam izašao iz te uprave sa jednom nagradom i to je taj izveštaj. Ali propaganda je učinila da oni baš taj pozitivan izveštaj preokrenu i kažu da je to nešto negativno. A nema ništa negativno u tom izveštaju. Očigledno su tražili samo ono što njima odgovara i izvukli su iz konteksta. I preokrenuli. Mislim, to je njihov posao. Oni su plaćeni za to još jednom. Imaju 144 miliona dolara na godišnjem nivou da rade takve stvari, tako da mogu da budu stručni u tom propagandnom ratu. Jesi se neko u tim medijima koji te napadaju zahvalio za ono što si učinio Srbiju? Nakon ovih napada? Ne, nego uopšte u tim medijima. A u tim medijima nikad ništa pozitivno. Znate kako funkcionišu ti mediji? Ti mediji funkcionišu što plasiraju lažne vesti, kao što je ova vest. Ali također, kad govore o vama, a ono što nije lažno, to mora da bude uvek negativno. Jer oni imaju jedan filter. I taj filter propušta samo negativne vesti. Evo, juče je bilo lepo vreme u Beogradu. Evo, to neće da prođe njihov filter. Ne može da bude lepo vreme u Beogradu. Danas pada kiša, to će da prođe kroz taj filter. Pada kiša. I onda taj sa strane... Mada je Vučić krivi za kišu. Taj sa strane koji gleda... Sigurno, i za nevreme i za kišu. Naravno, odgovoren je za sve i kad pada kiša i kad je previše toplo. To je već poznato, ali to je taj filter. Ko gleda sa strane? Mi znamo, živimo u Beogradu. Juče je bilo sunce, danas je kiša. Ali ko gleda sa strane, vidi samo ono negativno, zato što ako gleda samo te medije, koji imaju monopol nad lažima, nad neistinama,
i nad događajima ovde, onda oni dobiju samo pogrešne informacije i stvaraju lažnu sliku o Srbiji i Srbima. I onda kad se mi pitamo, pa zašto oni tako misle o nama, pa evo, zbog njih, zbog takvih laži i zbog takvih medija koji oglašavaju, koji se oglašavaju na stranim jezicima. Evo, od sada, pošto postoji Kancelarija za javnu i kulturnu diplomatiju, mi ćemo da oglašavamo pozitivne vesti, prave vesti, istinite vesti o Srbiji i Srbima na stranim jezicima. Da promenimo tu lažnu sliku. Eto, gospodine Gujon, nadamo se da će, ostaje nada da će biti nešto pozitivno i o Srbiji i o Srbima u tim medijima jednom. Hvala vam što ste ovoga i otrpjeli naš gost. Hvala vama na pozivu.